od Arnela. Koji je ono dan bio? Kad sam ti došao? U subotu navečer. U subotu navečer. Halo, motor. Kako je to? U subotu navečer. I da mi reci šta bi u subotu navečer. Oj, brate moj. Slušajte, majke misna, ja sam se sjebao, jarane. Šalje mi slike. A šta je bilo tačno? De mi ispit, šta ti je bilo tačno, jarane? Krenuo kući, goređi ona termoelektrana, nije niči bilo, policije, meni milina od ozgud. Idem ja... Bilo je -3 muska, onaj motor. Idem ja... I rođak tvoj. Ja. I on nazad i drži se za mene. Ja vidim, policija izbacila rotaciju i stop, ono, izbacuje mi stop skroz prozor. Ja sam mislio njima da stane. I on onu palicu i ovako meni, i sad kad staneš, sad ćeš ibi. I ja samo pogasio. 130 pređe, rođak nazad, drži se ovako ovdje. Aj, gdje stani, Arnele, da siđem, gdje stani. Ja njemu stade na korticu, motor se nagi na stranu, ja stade na korticu, sila se. On siđe, a ponovo, brate, oni ovako stavili kolađi, ona nova Fab, kako se zove ona kola? Škoda, ona Škoda, ja. Stavili mi napol puta, ovako kola parkirali, ovako na ovu stranu, da ne mogu nikako. I ja motorom direkt u njoj idem. A rođak nazad ide, ja mu stao da siđem, on viče ne nastav. A rođak vam nazad, sad udaram u kola direkt. Viče on neće, udaram u kola direkt. Ja. I ja u kola direkt, svegam, u kola direkt idem, on onaj kako dade gas na kolima, tamo uz onaj skroz, uz onaj znak ode. Viče ovo je neki... Stala mi ovo istina. I ja, brate, nastavim do... I kako rođak opet to se ufatio, plače, skočit ću s motora. A koliko ti je visok rođak? 2 metra. I ja na korticu silazi. Oni su dol 2 kola okupirali, već stavili oni na cestu, onaj đavole. Imamo ovdje sve bolan priče za... Nisam htio stati. Koliko si dobio kaznu? 800 maraka u roku 8 dana. A nije meni to krivo, brate, samo me nije trebao dirat, kontar. Neće ni dobi kaznu. A je rođak zaplakao bio, materi? Ej, ja izlazim ovako, upao ja s motora, kad si ga razli. Ja izlazim ovako s motora i policajac prilazi palicom tu, upao u glavi. Tebe, jel? Po kacigi, jel? Ja ovako stao... A što te udario, ne kontam? Rekao, druže, ne kontaš, rekao da me ne smiješ toliko ganjati s motorom, ugrozio si mi život. On gleda u mene, niz mene, ono. A što je poletio palcom, jel? Nije poletio palcom, složio me šakom i palcom stio, onaj drugi s palcom. Ja njemu na prozor govorim, brate, što mu udari šakom, viče, ko te udario? Pravi se budala, jel? Pravi se zna budala, nema veze, viče drugi put kad te... Čuo se drugi put kad ufatim, vozimo motor, ba vozim motor, ba nije na meni, na oci, ali sad kako kradem ključeve i vozimo. Vozite i mene gore, vozite sve stari. I šta bi na kraju? Ma ništa, na kraju uzu motor, vič on, meni, onaj rođaku dade papire, vič evo dani mu tam, nek potpiše. Šta će potpisat, neko, suski nek to sve dođe. Maja. Vič on šta će? Na sudu, reću druže kako je bilo, nemam šta lagat. Ja vozio, ti me ganio, nisam htio stati tu i tu. On u mene gleda. Drugo druže, ugrozio mi je život, bolam, pored mene ide, ja 140 ide mokra cesta, on 140 ide za mnom. Viče, meni ima šta nedozvoljeno. Pa imam nedozvoljeno 2 brufema i 2 paurina, druže. Kontaš, za smirenje. Ali rođak tvoj mi je najjači, alam, drago. Ganjaju me bolan, brate me ganjaju, ne moram da vjerujem. Pravo piće, Arnel Krtica piće.